Goatman u Geta peticije baziran na legendu iz pravog života koja se također zove Goatman. Prema legendi, Goatman je pola životinja i pola čovjek. Ponekada ga možete vidjeti sa sekirom. Također, neki ljudi vjeruju da je ovo neki eksperiment u kome su neki naučnici htjeli da spoje životinju i čovjeka u jedno biće. Ali naravno, neki ljudi tvrde da je ovo čist demon koji je ušao u naš svijet. Ljudi također pričaju da Goatmana navodno u GTA petici možete naći oko starog Elton Bridge-a, a taj most neki ljudi znaju po imenu Goatman Bridge. Legenda također glasi da ako ga vidite u GTA petici i ako on vidi vas, on će odmah da otrči tačno u okean. Vreme je da istražimo i ovaj mit. A ovaj mit možete da pronađete na mapi baš ovdje. Ovdje otprilike se nalazi taj ukleti most na kome možete da pronađete Goatmana. Tako da, društvo, hajde da se zaputimo do tamo i polako može da krene ovo naše prvo istraživanje u GTA petici. I društvo, konačno smo stigli. Ovo je taj poznati Goatman most koji je, ja mislim, urađen po pravom životu, pošto ovakav jedan most isto postoji u pravom životu i taj most se također zove Goatman most jer su ga kao tamo ljudi viđali ili šta već. Ovo će bude jako interesantno. Vidio sam da su dosta ljudi primetili tog Goatmana, ostavit ću vam ja vide. What is that? Oh my god, go, run. Naravno, ne mora da znači da će samo ovdje da se pojavljuje. Možda se pojavi u celoj ovoj regiji ovdje. Čak i na planinama. Tako da, mi ćemo sve to da istražimo kada padne mrak. I zaboravio sam da vam napomenem. Morate, ako hoćete da imate veće šanse da se Goatman pojavi, morate da igrate u 3 sata ujutru. Ne znam šta je sa tim 3 sata ujutru trendom, ali ajde, to ću ja da pokušam. Sada je trenutno 3 sata ujutru, tako da vidjet ćemo da li je istina. Također, sačekat ćemo u GTA da bude 3 sata ujutru, istraživat ćemo. Naravno, krenut ćemo tamo kad padne mrak. Sad je trenutno 10 do 6, tako da imamo vremena celu noć da istražujemo sve ovo, ovaj most. Također, malo ću više da obratim pažnju na ovaj most. I to je to, vidimo se kada padne mrak. Evo, društvo, polako je pala i noć. I sada bi trebali da krenemo sa istraživanjem. Baš ćemo da vidimo da li možemo nešto čudno da pronađemo ovdje. To je moj auto. Ovdje možda možemo da čujemo neke zvukove. Vidio sam na YouTube-u kako su oni neki YouTuberi, šta je ono tamo? A, bova, brate, ja sam mislio da je ko zna šta. Okej, ja sam vidio da su neki YouTuberi čuli neke čudne zvukove, ali ja bih rekao da su to samo obične životinje, pošto ovdje ima baš puno životinja i ono, oni ispuštaju baš puno zvukova. Kod mene je trenutno 2.58, ovdje je 9 sati. Dobro, to je to. Dok bude 3 sata ujutru kod mene, ovdje će bude 3 sata, tako da nema nikakvih problema. Ovdje je neki health pack, jel možemo da uđemo ovdje? Ne. Da li ima nekih uopšte tragova kao od tog Goatmana ili nešto? Šta piše ovdje? Go? Ne piše Goat, sigurno ne, siguran sam da ne piše. Šta? Šta je ono tamo? Šta je ono tamo što sam vidio? Nešto sam vidio tamo. Bukvalno sam nešto vidio tamo, čuo sam neki vrisak. I ovdje sam vidio nešto. Moram da vidim šta je to.
Jel to Goatman? Ne verujem da je bio Goatman, jel da? Jel da? Nešto, mogu da se zakunem da sam ovdje nešto video. Mogu da se zakunem. Ništa, morat ću to da vidim u videu. Ali bukvalno sam nešto video ovdje. A i čuo sam jedan vrisak. Ali sa leve strane sam čuo taj vrisak. Ko zna šta... Da, ja sam sa onog mosta čuo taj vrisak, okej. Okej, a tamo sam nešto vidio, možda je to nešto pobeglo. Možda ima neki mrtav čovjek, u stvari, ne znam. Izgleda nešto ima ovdje, kod ovog mosta, definitivno. Još ovdje nema, jel ste primetili kako nema uopšte bandera ni svetla? Skroz je mračno ovdje, što... Isto nešto je čudno. Evo ovdje u stvari bandera ima, ali obične bandere za struju, ali... Kada sam čuo nešto. Ali... Nema svetla. Evo, stigli smo do tog mosta. Prvo ćemo da pređemo, da vidimo. Ima tamo još jedan most, poslije ću da odem i do njega. Dobro. Učinilo mi se da sam nešto čuo, ali nije definitivno ništa. Okej, tamo je onaj svetionik. Da, to je svetionik, dobro. Eto, to je jedini izvor svetlosti u ovom ovdje području. E, sada polako da siđemo dole. Jel ima neki tragovi ili nešto? Definitivno su ovdje neki tragovi, pogledajte. Ali možda i nije, to je samo takva zemlja, možda čak. Okej. Zec, dobro, dobro, nije ništa strašno. Boga mi, moram da priznam da je ovo meni dosta jezivo. Čekaj, možda ima neki kod ovdje ili nešto. Nešto ima kao 5? Ovo je kao broj 5 ili ne, samo mi se čini. Da, definitivno nema ničega ovdje. Nema nijedan čudan zvuk što me čudi. Vidio sam da su strani youtuberi ovdje uvek nešto... U stvari, pa jesam, ja sam malo pre čuo vrisak. Ali to bukvalno možda bude bilo šta. Ajde da se popnemo malo više gore, možda na planini ima nešto čudno, možda ima neka pećina. Trenutno je pola 12. Sačekaj, baš ćemo ovdje da budemo... Kada bude bilo 3 sata ujutru, pa ćemo da vidimo da će tad nešto još da se pojavi. Evo ovako izgleda, možemo bolje da vidimo. Sa fotoaparat, mislim sa telefonom. Pa ćemo da vidimo malo, da gledamo ovdje, sedet ćemo i gledat ćemo da li će nešto da se desi. Ali koliko ja vidim ovdje, nema apsolutno ničega. Pola jedan je okej. Vrijeme da se spustimo malo i ajde još da istražujemo ovdje ovo nešto. Ako ima uopšte iza ovog kamena, nema apsolutno ničega. Zec jedan, okej, njega nećemo da ubijamo. Idemo do na... jel to vuk? Jel to vuk? Ne mogu ništa da vidim od ovog svetla. Čekaj, čekaj, uzet ću telefon brzo. Daj mi kameru. Nešto sam čuo. Daj mi filter sa kojim... Ne. Sa kojim mogu lepše da vidim. Nešto sam čuo, definitivno. Sad ne znam da li je to... Taj... Kako se zove? Goatman ili? Pola dva je okej. Definitivno ima nešto ovdje. Ajde idemo po moj auto. Idem do onog drugog mosta. Možda čak i tamo mogu nešto da pronađem. Ipak se sve to dešava u ovoj jednoj regiji. Tako da, sigurno da se i tamo možda može nešto desiti. Naravno, ako ne pronađem sad u ovoj epizodi ovog, kako se zove, Goatmana, ako želite mogu da nastavim istraživanje, jer postoji još dosta lokacija gdje možemo da pronađemo kao te iste regove ili šta li su već. Sada, pojma nemam da li su oni istiniti ili ne, ali šta nas košta da pokušamo da ih pronađemo. Za divno čudo nema mog automobila ovdje. Da, nema mog automobila. Bukvalno ne znam zašto nema mog automobila. Tu sam ga parkirao. Ju.
Jer sam ovdje vidio neku siluetu. Ili učinilo mi se definitivno. Da, ipak je baš kasno. Ali taj zvuk mi se definitivno nije učinio i to je bilo sa desne strane. Bukvalno sam čuo sa desne strane ovdje nešto. Koliko je sati? 2:17, okej. Okay. Sad valjda može da krene nešto se dešava. Ovdje sam čuo nešto. Jujaj. Jel ovdje ima nešto? Jel ima nešto ovdje? Odavde izgleda dopire taj zvuk. Da, definitivno je nešto ovdje bilo. Jel postoji negdje da se uđe u tu ventil, u tu stvar, u ovu rupu neku. Juju, da, definitivno se nešto čulo odatle. Okej, polako. Ovo mi se baš sviđa. Ovo mi se sviđa, ovo je super. Ako želite serijal ovakvog istraživanja GTA 5 urbanih legendi, pišite mi definitivno u komentarima jer ja bih ovo rado da radim, jer stvarno izgleda ima nešto u ovom GTA. 2:53, ajde brzo da stignemo do ovog mosta da vidimo da li će nešto se desi sada u 3 sata ujutru kako su ljudi govorili. Okej, stajat ćemo ovdje 3 sata i 4 minuta, ajde da vidimo da li možemo nešto da uhvatimo. Koliko vidim, nema ničega ovdje. Da, nema apsolutno ničega. Nema ničega. Nema nijedan zvuk. Možda čak to sa 3 sata ujutru uopšte i nema veze sa ovime. Jel ste čuli to? Jel to bio vuk? Možda čak bio vuk. Čuo sam kao... Da, definitivno je vuk. Šta će ovdje automobil? Šta će majhiti ovdje automobil? Odjednom, kad sam ja prišao, on je samo odjednom krenuo da vozi. Možda ovdje čak i nije goatman, nego ko zna šta. Dobro, ovo su talasi. Ušto sam se sad naježio kad sam vidio ovaj automobil. I samo tako je nestao taj auto. Da, definitivno se nešto krije ovdje, baš na ovom mestu. Nešto se krije, definitivno. Evo, stigli smo i do ovog drugog mosta, ali ovdje vidite da nije toliko napušteno. Ovo je lisica, okej, dve lisice ili šta li su već. Ovdje nije toliko napušteno kao tamo, jer ovdje non stop prolaze automobili, vidite. Tako da ne verujem da će ovdje Goatman da bude. Ako ste vi naravno nešto primetili, pišite mi u komentarima ako jeste i na koliko ste primetili nešto. Ja kao da sam vidio neku siluetu, ali nešto sam skeptičan što se tiče ove legende. Čuli su se neki zvukovi, neko vrištanje, ali svejedno to ništa ne dokazuje. Evo, polako stiže i dan. To ne dokazuje da je ovdje Goatman. Jer ono, to može bilo koja životinja da bude. Da, ja mislim da je to što se tiče ovog istraživanja. Mislim da ništa nismo pronašli. Možda smo pronašli nešto? Samo glupa bova. Možda smo pronašli zapravo nešto, ali ne znam, nisam siguran. Ako želite da nastavim da istražujem ove mitove, i da ako želite da nastavim da istražem Goatmana, pišite mi u komentarima, ja bih rado ovo nastavio. Postoje još neke lokacije gdje možete kao da ga pronađete, ali za ovu epizodu je dosta. Ja sam bio Rage, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!